Barski catering i škola za barmene u Subotici. Flair! Mi nismo omladina što ima milione, ali imamo nešto što vole one. Pravimo koktele uz akrobacije. Mi smo Flair, škola za barmene. Mi smo Flair. Mi smo škola za barmene. Mi smo Flair. Imamo nešto što vole one. Mi smo Flair. Mi smo škola za barmene. Mi smo Flair. Imamo nešto što vole one. Barski catering, dolazimo i na žurke, prijeme, bankete, usluga iz prve ruke. Iz svoje fotelje, naći nas na fejsu, a to brate možeš i na MySpace-u. Mi smo Flair. Mi smo škola za barmene. Mi smo Flair. Dolazimo i na žurke, usluga iz prve ruke. Mi smo Flair. Mi smo škola za barmene. Mi smo Flair. Dolazimo i na žurke, usluga iz prve ruke. Svi ortaci, sve će to znati, jer bolje je to znati nego čaše prati. Svi će pitati, a ti uputit ćeš i gde, zna se, u Flair, školu za barmene. Mi smo Flair. Mi smo škola za barmene. Mi smo Flair. Jer bolje je to znati nego čaše prati. Mi smo Flair. Mi smo škola za barmene. Mi smo Flair. Jer bolje je to znati nego čaše prati. Nađi nas na Facebooku i MySpace-u. Flair Subotica.